U nedelju je održano prvenstvo Vojvodine u organizaciji Karate Saveza Vojvodine u Novom Bečeju. Karatisti Karate kluba Srem nastupili su sa 16 takmičara plasiranih sa prvenstva Srema. Osvojili smo ukupno 24 medalje, što je veliki uspeh. Osvojili smo 15 zlatnih medalja, 3 srebrne i 6 bronzanih medalja, tako da tu ujedno predstavlja i plasman za prvenstvo Srbije koji treba se održi u narednom periodu, naravno kada dobijemo sva ta obaveštenja, jel kad šta ide, s obzirom na ovu situaciju u vezi sa koronom, tako da se nadam i tamo dobrom rezultatu. Što se tiče same konkurencije, konkurencija na teritoriji Vojvodine je poprilično jaka, učestvovalo je 46 klubova. Karate klub Srem, ja mislim da je jedan od najboljih po ovom rezultatu, s obzirom da se zbrajaju, jel, u tom generalnom klasmanu samo zlatne medalje. Mislim da, s obzirom, prošle godine smo osvojili 16 zlatnih, ove godine 15, znači tu smo opet u samom vrhu, verujem, u prva dva, tri kluba, tako da to je veliki opet uspjeh za nas, za moje karatiste, mada mogu vam reći da se ja na neki način i navikla na ove rezultate, tako da nije neko iznenađenje, nego da kažemo tradicija našeg kluba. Karate Savez Vojvodine je znači tako organizovan dobro. Ova situacija je sa koronom, mi na neki način možemo da ispratimo sva ta takmičenja pod svom tom, jel, zaštitom, pod maskama radimo, tako da je sve jako dobro organizovana satnica, da se ne stvara nigde gužva, organizacija baš na zavidnom nivou, i to bih pohvalila Karate Savez Vojvodine kako to sve uspešno organizuje u ovim teškim, jel, vremenima.